Seks. Šta si to stavila na lice, nesrećo jedna? Aman mi leba, kako mi to upadaš? Šta si namazala, to govori? To je maska za lice. O, lepo ti stoji. Nemoj da je skidaš. Ajde, ajde, polazi da jedeš. Leva, jel možeš ti jednom lepo, polako da pokucaš i onda fino da uđeš i da kažeš zašto si došla? Gospođice Sonja, vaše visočanstvo, ja se izvinjavam što vas prekidam. Da li mogu da vam kažem nešto fino i polako? Da li biste bili ljubazni da pristupite trpezi kako biste konzumirali vaš ručak? Ovo je divno. Pa jel vidiš kako možeš da se ponašaš civilizovano?